idemo do grada da produžimo vozačku dozvolu, zato što planiramo da idemo na odmor, a ona ističe uskoro, tako da završimo to i da svratimo do DM-a da okupimo neke gluposti za more, pošto idemo na more, tako da pokazat ću vam što smo uzeli i to je Kao što sam to. rekla, ću do DM-a, sada ću vam pokazati šta smo to kupili. Prva stvar je ova farba, to treba, dve sam kupila. Zatim ovo nije za mene. Uzeli smo ovo da probamo bez opširanja. Ovo je neki šampon, piše da je bez silikona, tako da ono, sa nekim vitaminima će biti okej. Ovo je račun. Uzeli smo ove dve maske da probamo. Ovo je kao obična neka. Ovo je sa mangom. To je to što sam uzela za sad, tek smo počeli da se pripremamo. Ostatak ćemo uzeti ovih dana, tako da ne zaboravim da kažemo da ima dve maske, tako da se mogu koristiti dva puta. Samo da vam se javim, idemo do babe da pokupimo nešto. Sad je subota, za 2 dana putujemo. Sutra bi trebalo da se spremimo. Ponedeljak možda da idemo da kupimo neke stvarčice za more. Smeštaj smo inače našli sve. Sve smo rezervisali, idemo u Pevkahori u Krčku. Bićemo na relaciji Pevkahori i Hanioti, pošto je to tu. Tako da, to je to. Ćao svima. Evo, upravo smo završili, uzeli smo putno osiguranje. Za nas dvoje. Sad smo došli u automoto da uzmemo zeleni karton za kola, pošto idemo kolima. Posle treba da svratimo do metroa, da nađemo neku obuću, nešto. Ne znam šta ćemo. Verovatno neke papuče. Da uzmemo još par sitnica i večeras pakovanje i krećemo. Tako da, to je to. Da kupim papuče i neke gluposti. Ovo su papuče. I do DM-a. Tu sam kupila neke stvari što mi je potrebno. Pasta, neke gluposti. Ovaj body mist. Kvalitetnu kafu. Vidi ti to. Nemoj da pomešaš samo šećer. Neću, neću, vaše su različite šalice. Evo kad vidim se da posebno dugo. Prosu, prosu sve. Dobro jutro, kako celu noć vozi? Pa fali mi i odmah. Sad će stane voze. Ovde minus 10. Opet putarina, oj! Tebe, tebi manje, ti imaš veći tebe. Ja imam veći cup. Uvah, živa duva mu sad. Ajde, dobro, hajde.